역시 파란 거 보시죠. 아, 네, Znate li da nam više devojčica učestvuju u ovoj akciji? Evo jedna interesantna akcija. Ja pretpostavljam da do sada niste učestvovali u ovakvim akcijama. Očistimo OK u sklopu globalne kampanje Očistimo svet. Šta mislite i da li mislite da ovo treba da se možda organizuje i van ovakvih kampanja? Pa jako je lepo, prvo zato što se družimo iz škole. Ja mislim da je prvenstveno zabavno i da treba zapravo da se što više uključimo u to i da treba se praktikuje to češće. I da se promoviš u stvari to i očuvanje životne da, sredine da. I evo čuvamo Kej 100 godina, Kej obeležavamo ove. Da, i nije teško, zabavno je, družimo se. A i nekako da. Malo više vodimo računa kad uložimo trud u ovako nešto da i sačuvamo to, da. Je li tako? Da.